Nažalost, u eksploziji u fabrici kod Leštana ima i poginulih i povređenih lica, kao i dosta oštećenih objekata. Naša Branka Lasković nalazi se na licu mesta. Pa Branka, ti si upravo u kući koja je pretrpela najveće oštećenje. Kakva je situacija? Miro, videli smo u mojoj najavi na samom početku emisije kako izgleda spolja kuća i sam krov. Sada smo ušli u tu kuću i zaista je situacija i gora nego što sam mislila. Možeš da vidiš kako sve ovde izgleda. Upravo je ovde i garnitura gde je sedela moja sagovornica i vlasnica ove kuće, Zorice. Vi ste mi rekli da se upravo i ovde vidi deo gde ste sedeli i gde sada nema prašine. Možemo da vidimo razliku u boji. U trenutku ste bili ovde. Kako je sve to izgledalo? Izgledalo je mnogo gore nego kad je bilo bombardovanje. Strašno. Ja sam imala utisak da nas ponovo bombarduju. To mi je prvo palo na pamet. Jeste kuća podrhtavala. Naravno, tu se vide i pukotine i po zidu i po krovu. Ali imala je taj zvuk kao avion kad leti. I onda kreće bomba da pada. Bar sam ja to tako mislila da je bomba. Dok jednog momenta nije počeo plafon da mi pada pored mene, neposredno pored mene je pao. Pale cigle, ja sam skočila, istrčala sam u boravak i istrčala sam napolje. Bosa sam istrčala jer su mi papuče bile ispod stola, čak ni to nisam izbezumljena. Prvi put sam osjetila u životu ono kad kažu tresu ti se kolena i ne možeš da stojiš. Ja sam imala taj osjećaj, nisam mogla da stojim. Uhvatila sam se o stub od ograde i tako sam stala par minuta. Onda sam videla komšije koje dolaze, svi su se skupili i krenula smo da nagađamo šta se to događa. Naravno, detonacije i dalje traju. Ja sam mislila da to traje 10 minuta, međutim komšije mi tvrde da je to trajilo više od 15 minuta. To je bilo jako mnogo detonacija, naravno nismo mogli da brojim i nije sve na svu sreću upalo u ovu kuću, ali bilo ih, mnogo ih je bilo, mnogo. Letelo je na sve strane. Oblak prašine je bio svuda oko nas. O kući neću da vam pričam, što god uhvatim u kući, to je puno prašine. Znači, ne može ništa. Ova kuća je završena u martu ove godine sa nekim grubim radovima, naravno. Nova je kuća, vidi se i po ciglama i po krovu, da je slučajno bila neka starija kuća, ona bi se sravnila sa zemljom, definitivno. Definitivno. Šteta je ogromna, to se naravno i vidi. Što je šteta, neko ponovo prolazite kroz majstore, kroz ljude, zato što neko nije odgovoran na svom poslu, to je stvarno neprihvatljivo. Zorice, ja moram da vas pitam, vidjet ćemo i u drugoj sobi imate rupu u plafonu. Kako se dogodila ova rupa? Vam proletelo nešto tu ili... Te ove cigle. Pogledajte cigle. Evo ima ih i ovde. Aha, vidimo ovde dole na podusuci. Pogledajte. Cigla. I to nova cigla. Sva sreća i krov i sve je rađeno novo. I sve je to novo. Mislim, nama što naravno nije, ali je kuća nova kompletno. Pogledajte zid. Da, sve je ispucalo, vidimo. Da, zaista strašno izgleda i sreća je što vi niste uopšte povređeni i što ste sedeli baš na ovom mestu. Pa sreća, naravno sreća, a samo od jutra se osjećam baš onako kao neki izduveni balon. Osjećam bolove među rebrnim prostorima, u mišićima, pretpostavljam da je to od detonacije koja je nastala, jer je bukvalno sve se treslo i sve je pucalo. Čak evo vidite i gore ima od detonacije popuca. Da, vidimo i popucale zidove. Zorice, hvala vam. Ja ću sada proći i kroz ostatak kuće. Tu nas čeka i predsednik opštine. Trebalo bi da je tu. Da vidimo, da, evo, tu nam je i predsednik opštine. Vidimo i sam hodnik kako se vide detonacije, ostaci. Predsedniče, dobar dan. Vidimo i ovde, zaista je u sobi situacija i gora nego što je u onoj dnevnoj sobi. Vidimo i rupu u plafonu da je sve popadalo po ovom krevetu. Kakva je situacija na opštini Grocka? Situacija realno u Leštanima, ovde na opštini Grocka, ove kuće se nalazi 200 metara, 250 metara vazdušne linije od tog pogona za proizvodnju.
raketa i ovaj deo je direktno jedino možda kuća da pogodila sa raketom sa obje pozicije. I hvala Bogu što je gospođa bila na suprotnoj strani, Zorica i njen suprug ovde i što nemamo žrtava i ovde. Mi smo formirali kao opština sa, u saradnji sa gradom. U 7 sati smo imali klinični štab sa gospodinom Goranom Vesić, zamenikom gradonačelnika, gde smo napravili formirali komisije koje izlaze na teren konkretno da opišu šta, je, šta treba uraditi i po stepenu prioriteta odredit ćemo ovo je prva kuća koju ćemo odmah poslati izvođača radova da saniramo zbog kiša atmosferskih uticaja ovaj deo na tom problematu, na ovoj kući. Što se tiče ostalog dela kuća, ićemo postepeno videti da tražimo sredstva i od grada i od Republike, zamena stakla, vrata, ne znamo konkretno koliko je kuća oštećena, ali mislim da je realno oko 50 kuća, to je taj realno bliže pogona i imamo dva preminula. Opština je na odluku da pomogne uplatu sahrani porodicama, 13 osobe je još u bolnici. Tako da ovde smo da pomognemo ljudima da iz sve što se desilo u trenutku izađemo maksimalno u susret i da ovu tragičan događaj da, hvala Bogu, znači jedna žrtva je mnogo i dve su mogu mnogo više biti. Tako da je naše da kao lokalna samouprava i grad, Beograd, Republika iznađemo način da ljudima izađemo u susret i da svako od prve do zadnje kuće rešimo problem ove eksplozije koje se desila sinoć. Predsjedniče, rekli ste da je ova kuća udaljena vazdušnom linijom negdje 200-250 metara, je li ovo najbliža kuća i zato ima najveće oštećenja ili ima još nekih kuća, ali prosto nisu imala ovako oštećenje? Mi smo, ova kuća, sinoć smo i posadili kuću, smo i stavili, obišli smo i taj deo koji smo usaznali od komšija, nije ona najbliža kuća, ali verovatno taj deo ne kontroli se, to možete vi usmeriti da li je gela, da li je raketa, ali u donjim delovima gde je bliže fabrici nismo mogli prići od policije. Znači, nemamo zabranu, ne možemo proći 36 sati je zbog krizni štab za vanredne situacije, tako da ono odluku i sektor za vanredne situacije da ono odluku i MUP da se saobraćaj zaustavi na deonici kružnog puta. Mi smo tu da obiđemo svaku kuću, ako komisija je tu, izvođači dođu u kuću da reše da ne padne kiša i da saniramo kompletno, znači od krečenja, ali treba ljudima pomoći maksimalno. Kako je još situacija? Vi ste ceo dan ovde. Da li i dalje ne može da se priđe? Rekli ste malo pre da je i sektor za vanredne situacije još uvek tu. Da li je dalje sve blokirano? Odnosno, mene zanima da li imate informaciju da li može doći još do nekih eksplozija ili je, da kažemo, sigurno. Da li imate tu potvrdu od sektora za vanredne situacije? Gospodin Glavaš je bio i tu s nama. Tako da mi ono što imamo trenutno da nemamo nikakve saznanja da može doći do eskalacije ili eksplozije. Nikakve, ovde su i vatrogasna brigada i sektorne situacije i demineri, tako da njihovo je da deo sredstava koji se nalazi urade profesionalno, to je njihov posao. Zbog toga i najviše i zatvaranje prilaza zbog bezbjednosti, ne da je Bože pristupa neko. Ljudi su tamo, to kaže, rade svoj posao i neka procedura mora da se ispošta da bi se dobilo sigurnost za sve ostale građane na teritoriji. I moram samo još da vas pitam za kraj. Rekli ste mi da je negde oko 50 kuća. Da li to znači da ste sve obišli kuće i da kažemo da su svi ljudi na bezbednom ili još uvek obavljate celu tu proceduru? Mi obavljamo celu proceduru sad. Mi smo sinoć obišli deo neugroženi. Sinoć oko 5 do 9 sati i sada komisija radi kompletno svaku kuću po stepenu prioriteta. Ne znamo broj kuća tačno da li je to 50, 60, ali ćemo, imamo tri ekipe koje na terenu koje će raditi produžno do kasno, ono dokle je moguće videti i dobit ćemo u toku dana kompletno podatke i onda ćemo to prema tome rješavati. Znači, obićemo, znači, ovdje su sad komisije i ovde i izvođači dolaze da pogledaju radove za ovu kuću, da njima pomognemo prvo, pa svima ostalim u nekom delu. Imamo jednu baku gore, poviše možda do 100 metara, do 39. godište, koji su pucili prozor iz stare kuće, moramo da pomognemo, živi sa suprugom, stara je žena, tako da nešto moramo poznijeti kod stike i hitnosti prioriteta i ko može da živi s kime. Znači, bukvalno, ako nema nikoga svog, onda mora stepen prioriteta biti prvo kod tih ljudi, pa onda ostalo.
Hvala vam najlepše na izdvojenom vremenu. Ja bih još samo Miro rekla da sam razgovarala i pre ovog uključenja. Ovo možemo da vidimo još da zaista izgleda ovo sve užasno. Mi ćemo svakako pratiti situaciju i ovo sve kada se bude saniralo. A ja bih još samo rekla da sam razgovarala i sa ekipom hitne pomoći pre ovog uključenja. Znamo da su oni i juče bili na terenu i danas su da budu tu ukoliko nešto zatreba. Pa evo možemo da čujemo šta su nam rekli iz hitne pomoći, kakva je situacija, kako je bilo juče, a kako je danas. Ono što ja mogu da vam kažem da je hitna pomoć Kaluđerice zbrinula 4 pacijente i odvela ih u urgentni centar. Jedan je završio na reanimaciji, jedan u ambulanti neurohirurgije, dva u ambulanti opšte hirurgije. Hitna pomoć Grocka je 3 pacijenta zbrinula i prevezla ih na VMA, 2 na ortopediju i 1 na toksikologiju. Mi smo poslali odmah 5 ekipa. Procedura u masovnim nesrećama je da prva ekipa koja stigne zapravo radi trijažu na terenu, da odvoji najteže pacijente od onih srednjih i najlakših. I naše ekipe su prevezle 6 pacijenata. Njihova procena je bila zbog svih izduvnih gasova i onoga što se tamo hemijski desilo, treba da budu preveženi u instituciju kakva je Vojno-medicinska akademija koja ima toksikologiju da bi na taj način bili pregledani i zbrinuti. Pacijente koje smo mi odvezli bili su vidljivo lakše povređeni. Moram da vam stavim naglasak na to vidljivo, zato što u povredama kada je po tipu eksplozije, po tipu blasta, bilo je i odbacivanja, ono što vi možete da vidite na prvi pogled su neki prelomi, neka krvarenja, ali mogu biti unutrašnje krvarenja, pucanje bubne opne, u zavisnosti koliko su bili blizu, da vas ne zamaram detaljima, ali ono kako su primarno karakterisani su sa vidljivo lakšim povredama preveženi na Vojno-medicinsku akademiju. Dalje, kako je njihovo stanje, ne znam. Ostala je jedna ekipa cele noći, dalje nije bilo više intervencija naših ekipa i dalje je naša ekipa tamo. U toku noći su se zapravo smenile na 4 sata, čini mi se 3 ekipe, i od jutros je dežurna jedna ekipa hitne pomoći na mestu događaja.